Uroš Petrović, star 44 godine. Ubijen je 24. februara u ulici Olge Jovanović kod Cvetkove pijace u Beogradu. Taksista Bogdan T. naglo je ušao u ulicu i zakačio retrovizorom pešaka Uroša Petrovića. Uroš ga je opsovao, što bi verovatno svako uradio instinktivno, jer malo je falilo da ga udari. Međutim, vozač je to čuo, zaustavio je kola i vratio se u rikverc. Došao je do pešaka i pitao ga zašto si mi opsao majku. A Uroš je tada odgovorio da je mogao da ga udari i da pazi kako vozi. Došlo je do verbalnog sukoba. U jednom trenutku taksista koji je bio pod dejstvom alkohola seo je u kola. Činjeno se da se situacija smirila, međutim taksista je samo napravio krug i opet došao do Uroša. Tada je istrčao iz kola i nožem nekoliko puta ubao Uroša, koji je ostao da leži na trotoaru. Hitna pomoć koja je došla mogla je samo da konstatuje smrt Uroša Petrovića. Taksista, ubica, pobegao je sa lice mesta. Osumnjičeni Bogdan T. je nakon nekoliko sati od zločina sam otišao u policiju i predao se. Monstrum, ubica, Bogdan je od ranije poznat policiji i ima neke prijave. Znao je da popije i pravi haos, a u posljednje vreme bio je čudan, potišten, kako kažu njegove komšije. On je dugovao novac, jer je pozajmljivao od prijatelja i poznanika. Zato je valjda i počeo da taksira noću kako bi vraćao dugove. O Urošu Petroviću komšije imaju samo reči hvale i pitaju se dokle će više monstrumi i psihopate da nam određuju sudbinu. Jedina kazna za monstruma ubicu Bogdana je doživotna robija, jer smrtna kazna je ukinuta. Šta je tačan motiv ovog ubistva jednog poštenog i vrednog čoveka Uroša Petrovića, utvrdit će istraga koja je u toku.